daj neku destinaciju koja te ono ostavila pečatljiv neki moment. Pa... I neku koju bi preporučio publici, kaže, ljudi, sada ide leto i... I sunčajte se! I to u Chicago. Ne, bio sam u Chicago 2014, to je to najdalje destinacije gde sam putovao. Istina da izgleda ko beč, odnosno po pitanju Srba, Srba i to. Da, apsolutno, kao gdje god sam išao, kao Srbi, Bosanci, ceo Balkan je tamo, kao bukvalno, imamo naše proizvode tamo, imamo plazmu keks, imamo jafu, imamo ćevape, pjeve, tako da sve naše tamo u suštini, ali Chicago je najviše ostali utisak na mene. Volio bih da vidim i ostale američke gradove, nisam imao prilike, bio sam samo u Chicago, bio sam u Indijani, ali Chicago mi je bio kao... U tom momentu, sad je malo tamo su nas neke probleme, jel, zbog cijele situacije, ali Chicago u tom momentu zelen, parkovi su svuda, uređen, čist, organizovan prevoz, nema toliko gužve, jako organizovano, ne znam, jako mi se svidio njihov način života u tom momentu. I bukvalno kao što u filmovima, serijama prikazuju ili... Pa nije zavisno. Naravno, uglavnom su to neke krimi serije. Zavisno u kom filmu i koje serije, ali da, ima dosta toga. Znači, to je taj oblik, samo može puno da se čuje, evo, i balkanski jezik, kažem, staro jugoslovenski. Bukvalno to, bukvalno to. Imao sam par anegdota, bio neki zoološki vrt tamo u centru, Central Park, ima tu sklopu tog parka, ima zoološki vrt. Ja sam išao iz šale, nešto sam išao i psovo, tako da srpskom, da mi se čovjek ukrijeva i rekao, ćeš sad da te prebijem. Znaš, ono, kao bukvalno, ja idem kao, zezam se sa svojim sestrićem koji je, ono, polo srbim, polo amerikanac. Ali da, kao, Chicago bi izdvojio kao najbolje destinacije sam bio, ali mimo toga, kao urbanog dela Slovenija, kao. Bio sam i u Veneciji, Italija, generalno Italija, Slovenija, Hrvatska, Turska, Grčka, ali Sloveniju obožavam. Kao Slovenija, svi ti predjeli su mi kao prelepi pejzaži. Čađa se, planine, šume. Čisto je sve, kao sve urađeno, sve izgleda kao da iz neke bajke, svako njihovo se oce kao iz neke bajke, ne znam, meni je to prelepo, malo je dosadno, nije toliko zato što kao... se lepo, pa znaš, neki smo ovdje da neko... Da se začudim. Da, odeš ovdje ti taj sista psuje mater, razumiješ, što toga nema tamo toliko, sem ako nije neko s Balkana, razumiješ. Ali da, ono, naš. naši smo, da. Ali generalno Slovenija, ne znam, ostavlja taj utisak kao po prirodi. Sad nisam išao po Italiji, po prirodama, po generalno nekim tim predelima nisam bio. Ali Slovenija, da, Slovenija sam dosta obišao, pa mi to bilo kao nekako lepo. Ono. Znači, nešto bliže što možete, ljudi, Slovenija? Slovenija, apsolutno posjeti Sloveniju i Kranjsku goru i Alpe. Nešto malo dalje. Nešto malo dalje. Chicago. Chicago, da. Možete, idete ovaj. U Tursku smo svi već bili. Sever transom pa presednete. Da. Na jater iz. I onda opet vamo presednete. Ne znam da li bi sad mogu da letim 14 sati, da budem iskren do tamo. No, to ti je najduži let. 14. To. Kako tako produžen? Kako ti je bilo u avionu? Vidi, sad mimo nacionalnih... Sklopio se kao građevinski metar. Ja koji ne mogu da spavam, razumeš, nigde, pa kamoli avionu, pa sam 14 sati tako, razumeš, gledao i paničio, razumeš, kao, ne mogu da verujem, kao, ne mogu da se pomeram, doslovno je bilo, i pritom sam presedio u Istanbulu, Chicago, svi su ono, nose turbane, ja rekao, super, sad će da eksplodira neka bomba. Mislim, ne pričam sad, ne po nacionalnoj osnovi, šalim da, se. Da, to je bilo u onom periodu dok ti se bilo malo klimavo. Uvijek je klimavo s Amerikom, znaš, ono, pitali smo 7 puta, nosiš neku bombu i već 7 put sam bio u fazonu na aerodromu, kao da nosim bombu, sad ću da se raznesem ako gleda, razumeš, kao preozbiljni su što se toga tiče. Tako nema šale s Amerikom, pogotovo s bombama. Družimo se.